sport u Vojsci Srbije nije samo način da steknete fizičku kondiciju. Sport u Vojsci Srbije je način da pokažete kakve ste moralne vrednosti usvojili. Svim pripadnicima Vojske Srbije je omogućeno da se bave sportom. Obezbeđene su i materijalne stimulacije za one koje postižu najbolje rezultate, a obezbeđeno je baš svakom od njih da se unapređuje u svakom smislu, i fizičkom i psihičkom. Biti pripadnik Vojske Srbije znači biti spreman da ispunite svaki zadatak, znači biti spreman da odgovorite baš na svaki izazov.